Poštovani građani Srbije, ono što je sigurno, kada zapadnete u probleme sa bankarskim lopovima u ovoj državi, sigurno vas neće zaštititi Jorgovanka Tabaković i što se toga tiče možete biti potpuno sigurni. Ono što je ovde ključno pitanje zbog koga mi vršimo ove amandmanske izmene jeste zato što se neko posle 6 godina na mestu guvernera Narodne banke Srbije setio da banke zapravo pljačkaju građane Srbije i da treba zaštititi korisnike finansijskih usluga. I šta ćemo za svu pljačku iz prethodnih 6 godina? Ko će za to da odgovara? Ko će da nadoknadi građanima sve što su ih banke opljačkale dok je gospođa Jorgovanka Tabaković pravila frizuru ili primala 5.000 evra mesečno? Dakle, ovde se postavlja kao... Gospodine Obradović, izričem vam opomenu. Znate vi jako dobro zbog čega. Mogu da prihvatim da spominjete platu, ali frizure i ostale stvari, upristojite se. Konačno se upristojite. I počnite da govorite o amandmanu, a ne o svemu što vam padne na pamet. Imate još 30 sekundi. Izvolite. Gospodine predsedavajući, vama je jasno da mi nećemo prestati da govorimo istinu o vašoj lopovskoj i kriminalnoj vlasti. Izričem vam drugo. Još 20 sekundi. Hvala, pritom ste mi ukrali vreme za moj govor. Ništa vam nisam ukrao, izričem vam, oduzimam vam reč. Hvala. Hvala, vrlo ste...